kad smo krenuli razgovarati i ovdje u pozorištu koja je to tema kojom bi se voljeli baviti, nekako je to taman bio onaj period posle pandemije, posle onog prvog zatvaranja, kada smo nekako svakodnevno bili bombardovani sa tim člancima i zaista nam je svima nekako bio utisak da svakoga dana tragamo za tim nekim ljudima. Stalno smo bombardovani tim mladim licima, konstantno šerujemo te objave, uvek kad čujemo da je neko nestao, molimo se samo nek nađu to dete, neka bude. I nekako hteli smo vidjeti šta je iza tih inicijala, šta to kad se kaže MN16, PT18, šta se krije iza to, koje su to porodice i zapravo ono još važnije pitanje ko to ostaje posle njih. Tako da smo krenuli tražiti ko su to ljudi koji bi nam nešto ispričali, našli smo nekoliko porodica i njihove studije slučaja i koristimo u predstavi. I ono što je nama zapravo bio najveći utisak u svemu tome, lako je kada ti možeš odrediti nekako najodgovornijeg u svemu tome. Ima dosta slučajeva kad je okidač, razvod roditelja, nasilje, ali ima mnogo slučajeva kada ni nakon 20 godina porodice ne znaju zašto se to desilo, kad ne mogu naći nikakav odgovor, nikakav trigger, ne mogu naći ništa disfunkcionalno u svojoj porodici da bi znali šta je to kliknulo detetu. Tako da smo mi nekako hteli napraviti predstavu o tome a šta je s ovim slučajima kada odgovora nema i kada je sve delovalo da se to ne može desiti, a ipak se desi porodicama. Dakle, da damo poruku da se to može desiti svakoj porodici i da ne mora nužno to biti problematična porodica s problemima nasilja u porodici, nego da to može svaka porodica biti. Mi smo imali specifičan način rada da, vidite, u predstavi su većinom njihovi stavovi, tako da su oni imali zapravo velikog udela u kreaciji teksta, tako da su bili vrlo otvoreni, da smo zapravo nedelju dana kopali po njima i da su oni svoje lične strahove iznosili, pogotovo i deo ansambla koji su roditelji, koji su pokušavali i na sebe prebaciti tu priču, tako da zaista jedan kreativan proces i ja mislim onako sa srcem.